ovo je kanal bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas ćemo napraviti jednu picu sa prazilukom i još tu po nešto. Mi smo davno pravili picu da se malo pogostimo. Za ovu našu bakinu picu bit će nam potrebno kvasa, oko 20 grama. Ja ću to jednu malu, malu tepsiju. Praziluka, soli, malo ulja, malo tvrđeg sira, origana, malo paradajsa, oko 200 ml mlijeka, malo kačkavalja, malo suhomesnatog, šta pronađete. Evo, ja sam ovo nešto spremila, sve što sam imala, znači ono što imate, to slobodno isjeckajte i to stavite. Treba će nam malo ili kečapa ili malo, ako imate paradajz. Ja sam ovdje evo spremila ovaj paradajz što smo radili za zimnicu, pa ću načeti jednu flašu, zašto da ne. I treba će nam malo, oko 300 grama brašna, možda i manje. Idemo da napravimo ovo za čas. Kvas smo potopili u malo mlijeka, odnosno malo mlake vode. Ja ću je ovoga puta zamesiti sa mlijekom, da mi bude jednako malo lepše. A vi ne morate, pica se mesi sa vodom, no spravo. E, znači, zamesit ćemo testo onako srednje, tvrdo, nemojte mnogo tvrdo, može biti da je malo mekše. Neka malo nam poraste, pa ćemo ga onda razviti. Pa čujemo se, ostanite i dalje sa vašom bakicom. Pošto je leto još uvijek u toku, znači nije nam još došla jesen, ali radimo zimnicu najveće. Nešto ću vam reći u paradajzu. Ako vam se na kuvanom paradajzu ovako izdvoji voda, ovdje se sad malo više vodice izdvojila, to je znak da vam se neće pokvariti. Sigurno da vam se neće pokvariti. I ako ste vršili pasterizaciju kao ovaj, nema teorije. Evo ga. Evo ga. E, znači, sad ćemo samo jednostavno ovu tečnost malo odvojiti. A ako kuvate čorbice, ne morate. Znači, zajedno tu stavite i tu tečnost u čorbicu. E, ovo ću sad ja staviti malo, da mi se malo, pored tu šerpicu, malo više skuva zbog toga što će nam trebati malo gušći paradajz za ovo. Ovo je moj domaći kečap koji sam ja napravila, ovih kojekakvih mirišljavih začina. Testo smo pustili malo da poraste, sad ćemo da ga razvijem u veličinu hleba.
možete to namazati kečupom ili možete namazati. Oregano. Naše pice izbliza. Znači ide sad na 220 stepeni, jedno 10 do 15 minuta. Evo naša pica se ispekla. Posle 15 minuta, nešto malo manje od 15 minuta. Sad ćemo je da izvadimo. Naše lepotice na stolu. Pa mogla bi da pariramo i nekom elitnom restoranu. Da pici ovako serviraju. Jednu bogatu. Zašto se kaže sa puno fila? Fantazija. Jeste to možete naći samo u bakine kuhinje. Evo je. Epa, dragi moji, ako ovako nešto ne napravite, žao mi. A ja sad... Ovo je najljepša pizza na svijetu. Koji je ovo ukus čovječa? Ako ste gladni, žao mi je. Ovo je sam slovo.